Koliko košta cveće i kakva je potražnja pred 8. marta? Pa cveće su različite cijene u zavisnosti od modela. Velika je potražnja. Sad smo zadovoljni. To je to. Nadamo se velikom uspehu, dobroj prodaji. Imate dovoljno robe za danas i sutra? Pa imamo. Imamo solidno. A cijene kako se kreću? Od do? Pa od 300 pa 500, 1000 i tako. Je li najskuplje najbolje ide? Pa nema pravila. A ko više kupuje, muškarci ili žene? Žene, kakve muškarci. A cene, kakve su ove godine? Super. Nije puno skupo. Imate dovoljno robe za danas i sutra? Nije skupo ništa. Ja imam cveće, ovo je kolegin. A šta kupuju više, cveće ili te džidže? Pa kad dođe ono vreme, sutra onda cveće. A danas znači parfemi i šminka? A, sve različito. Neko uzima cveće, neko uzima parfeme, šta ko ima za džepo. Šta kažu kupci, je li skupo? Sad prolaze i pitaju, a vidjet ćemo, dan je dug. Ovo je 1500, ovo je 2. I koji bolje idu, ovi skuplji ili jeftini? Pa jedni i drugi, ali ovako, više ovi idu. Koje više kupuje, muškarci ili žene? Žene.